Na maksimalnih 36 stepeni koliko je izmereno u Zaječaru, rashlađivanje u gradskom bazenu dobrodošlo je svima. Sezona kupanja otvorena je danas kako bi ljudi lakše prebrodili predstojeći period jer je na snazi narandžasti meteo alarm. Izdržljivo je pored bazena, inače ovako u gradu mnogo je, za sutra tek najavljaju još veće vrućine, tako da od kad se bazen otvorio ovde je mnogo lepo, prijatnije. Voda je super i tako, nema gužve, odlično je. Evo pitajte moju bebu da li njoj prija. Kakva je voda? Dobra. Jesi jedva dočekala da se otvori bazen danas? Da. Jesi tu i sa drugarima? Da, drugarica mi je sad došla. Nakon ovih vrućina značajno nam je da možemo da dođemo ovde da se rashladimo. Sama činjenica da je bazen ispod Kraljevice i da je vazduh čist, ja sam, eto, zadovoljni smo i deca i ja i uživat ćemo maksimalno. Vreme nas služi, muzika, voda, nema boljeg. Tokom radnih dana broj posetilaca biće ograničen na 300, a vikendom će na kupanje najviše 500 posetilaca. Odluka je lokalnog štaba za vanredne situacije. Takođe se treba pridržavati ta socijalna distanca koja je i republičkim merama utvrđena. Što se tiče samog rada bazena i cenovnik je ostao na nivou prethodnih godina. Dnevna karta je 150 dinara, nedeljna 900 dinara, dok će mesečno iznositi 3000 dinara. Tradicionalno godinama unazad na gradskom bazenu u prepodnevnim časovima organizuje se škola plivanja za najmlađe, a kako je ovom prilikom najavljeno, obuka će početi 1. jula. Pored ovoga, bit će i nekih novina. Akademija plivanja je namenjena za sve uzraste i za sve građane Zaječara. Svi ljudi voljni da upražnjavaju fizičku aktivnost kroz plivanje su dobrodošli. Jedan od glavnih ciljeva akademije je da što veći broj dece prođe obuku i školu plivanja kako bi im život u Zaječaru bio bezbedniji, jer jedan grad koji se nalazi na obali tri reke i u okruženju ima tri ili četiri jezera, smatram da je baš važno. Bazen je primio prve kupače dan nakon ukidanja vanredne situacije u gradu koja je bila na snazi prethodnih 15 meseci. Inače, prošle godine zbog poznate epidemiološke slike ovo kupalište otvarano je u dva navrata na po dve nedelje.